Slušate esej Danijela Kovača Život u deti pansionu. Jesen je. Kiša neodlučno pada dok pokušavam da pronađem mesto na kome je bio deti pansion. Ovaj deo grada se nije mnogo promenio. Prošlo je više od 10 godina od kako sam poslednji put bio u Zuglu. Mnogo puta sam potom prolazio kroz Peštu, za mene jedinu kapiju kao ostalim srednjeevropskim gradovima. Bila su to kratka stajanja za vreme kojih nisam imao vremena da se vratim u moj stari kraj. Presedanja na Keleti železničkoj stanici dovoljno su tek da skoknem na jedno vino u Kamara kafe da bih jurnuo nazad na noćni voz ka Beogradu. Danas ni ta železnička linija ne postoji, a Beograd je sasvim izolovan. Iz njega se više ne može jeftino putovati. Pomalo nevoljno, ovaj put sam u Peštu doputovao automobilom. Sa automobilom nisi sam. Ne možeš da ga prosto ostaviš i odeš. Auto je luksuz, ali i odgovornost. Poput konja, on zahteva brigu. Uz to, veliki gradovi naplaćuju vozačima skupa parking mesta. Dobro, ovaj put makar imam dovoljno vremena da potražim deti pansion. Blaga kiša mi ne smeta. Spira prašinu i čini boje intenzivnim. Za uglom vlada zelena boja od drveća, travnjaka i negovanih bašti. Uvek je delovao kao mirno mesto za imućne ljude koji lagodno žive na obodu centra grada. Preskačući barice kako bi mi čarape ostale suve, shvatam da ovo nije tek potraga za zgradom ili uspomenama. Toliko puta sam već preskakao barice na tim istim ulicama. To je bilo pre 10 godina. Osjećam da se razbudila potisnuta stara gibkost u pokretima. U ovoj šetnji za uglom nadam se da ću se, pre svega, sresti sa sobom. Ne očekujem ništa dramatično, možda tek nešto sentimentalnosti i nekoliko pitanja. Možda me pogodi neka od poticajnih slabosti. Nadam se da ću u sebi iskopati volju da ponovo pišem. No, da bi se to dogodilo, moram da znam o čemu bi to pisanje bilo, a zatim i da razjasnim sebi kako ga treba izvesti. Oko toga pravila ne postoje, ali se neka pobuda mora izvršiti. Prisjećam se kako sam dospeo ovde. Postao sam deo deti pansiona zato što je to bilo prirodno i neizbežno. Sada znam da su mi takva mesta potrebna, ali istovremeno nisam mogao previše ni da biram. Objasnit ću zbog čega. Krajem 0. i početkom 10. godina počeo sam da radim kao inženjer na projektima u inostranstvu. Kada sam radio za neveliko beogradsko zastupništvo razgranate međunarodne firme, prva veća kancelarija i moja tehnička podrška bili su u Pešti. Budimpešta je veličanstven grad, ali isprva mi se nije otvorilo. Nisam se odmah snašao. Tek sam učio kako se pristupa nepoznatom gradu. Bila su to moja prva iskustva sa radom u inostranstvu. Jedno je kada se obavlja turistička poseta, a sasvim druga stvar kada se u nekom mestu radi duže vremena. U takvim slučajevima, ako ne ume da pročita grad i zajednicu u kojoj se našao, čovek može da sklizne u stanje velike samoće i otuđenosti. Potrebno je sa sobom razrešiti ta stanja. Pored toga, imao sam još dve prepreke. Društvene okolnosti i jezik. Srbija u to vreme nije bilo ni malo integrisana u evropsku privredu. To je donelo gomilu vrlo praktičnih problema za nas koji smo radili na projektima u inostranstvu. Mađarski ogranak firme bi rezervisao hotel, najčešće neki sa 4 zvezdice i ni malo jeftin, koji sam morao da platim u gotovini na recepciji, da bi zatim te račune prilagao mojoj beogradskoj firmi koja ih je dodavala na ukupan račun za troškove mog rada. Kako u Srbiji nisu bili dostupni u to vreme već uhodani mehanizmi plaćanja između evropskih firmi, a ni savremene novčane transakcije preko interneta ili kartica, morao sam da nosim sa sobom velike svote deviza koje su služile za troškove smeštaja. To su bile sume koje su često prevazilazile nekoliko mojih mesečnih plata. Naravno da sam osjećao nelagodu zbog toga. Loše je odgovarati za tuđ novac. Uvek sam osjećao olakšanje kada bih platio hotel i oslobodio se tih maraka, a kasnije evra. Kako se moj boravak u Pešti produžavao, količine novca su bile sve veće. Morao sam da učinim nešto po tom pitanju. Zamolio sam ljubazne kolege da mi pronađu neki jeftin smeštaj za vreme mog boravka u gradu. To ih je začudilo. Verovatno sam bio prvi gost inženjer koji im je postavio takav zahtev. Ljubazna sekretarica je počela sa potragom. Tako smo došli do deti pansiona u Zuglu, mesta na idealnoj udaljenosti od radnog mesta i uz to i sa najpovoljnijom cenom. Dodatno,
morao sam da rešim problem sa jezikom. Kada sam prvi put došao u Budimpeštu, jedva sam govorio mađarski. Do tad upotrebljavao sam ga isključivo u razgovoru sa bakama, sa roditeljima već retko. Od svoje 6. godine živeo sam u Beogradu, a maternji jezik je ispario iz svakodnevice. Uz to, nikada nisam išao u školu na mađarskom. Ono što mi je ostalo bili su solidan izgovor, osjećaj za zvučnost jezika i minijaturni fond reči iz detinjstva. Na moje iznenađenje, kolege iz Budimpešta u to vreme nisu dobro govorile engleski. Iz osjećaja odgovornosti prema preuzetom poslu koji je morao da bude urađen, posle jedne teške noći u kojoj sam po bljuzgavici pravio manične krugove po Varoš Liget parku, doneo sam vrlo tešku odluku da pokušam da na poslu progovorim mađarski. Otvorio sam sveščicu i u nju upisivao reči iz oblasti tehnike za koje ranije nisam čuo. Računar se kaže samitogeb. Pumpa se kaže civoću. U redu, civoću. Zapamti to. Mozak mi je goreo. U pristojnim hotelima sa 3-4 zvezdice sve funkcioniše besprekorno i na recepcijama govore sve neophodne jezike. To nisu bila mesta na kojima sam mogao da unapredim svoje znanje mađarskog. Kada bih pokušao da im se obratim, ljubazne recepcionerke bi, uvidevši da se mučim, odmah razgovor prebacile na engleski. Na taj način nisam mogao da napredujem, a cela situacija je činila da se osjećam dodatno izolovano. Bila mi je neophodna sasvim drugačija sredina. Nju sam pronašao u deti pansionu. Uz uglu vazduh miriše na biljke. Iz pravca potoka sa rakovima ulazim u Gervaj ulicu. Ime te ulice i dalje vrlo dobro pamtim. Deti pansion se nalazi u Gervaj ulici. Mesto koje tražim više ne postoji, to znam. U vreme interneta i rezervacija smeštaja preko sajtova nisam mogao da pronađem ponudu za sobe u deti pansionu. Nadao sam se da i dalje postoje pod drugim imenom, međutim, u Gervaj ulici više nema ponuda za bilo kakav smeštaj. Zaključio sam da pansiona nema i da ništa ne treba da očekujem od ove potrage. Pa opet, osjećam se kao neko ko se vraća kući. Oprezno sa emocijama. One mogu da nokautiraju ako nas zateknu na pogrešnoj nozi. Kuće u Gervaj ulici su velike i lepe. Za neke možemo da kažemo da su palate, a za neke da su pristojne stambene zgrade. U njihovim urednim dvorištima je drveće. Fasade su dobro održavane, nijedna nema više od 3 sprata, na ulici vlada mir, gotovo kao u provinciji. Gde li je deti pansion? Ne prepoznajem ga ni u jednom od zdanja kraj kojih prolazim. Slutim na jednu od zgrada, možda i na još jednu, ali ne mogu da odlučim. Ta nesigurnost me naglo ispunjava setom, kao da mi neko brlja po sećanjima i poigrava se mojim razumom. Vraćam se u smeštaj u preko bukinga iznajmljeni stančić u obližnjoj Bošnjak ulici. Tamo prebiram po e-mailovima pre 10 godina. Pretražujem po ključnoj reči. Deti. Prošlost se vraća kroz sačuvanu staru prepisku. U početku sam smeštaj rezervisao mailovima na engleskom jeziku. Kasnije sam se osmelio i pisao im na mađarskom. To je potpuno nepravilni mađarski, sa neprijatno mnogo slovnih grešaka. Spomenik mojim prvim pokušajima da ponovo osvojim svoj maternji jezik. Čitam te nespretne rečenice, istovremeno se stidim, ali i radujem. Da nije bilo te trapave korespondencije, ništa ne bih naučio. Osoblje deti pansiona je u početku odgovaralo poslovno i ljubazno, posle par meseci komunikacija je postala prisna. Dragi Daniel, slobodne sobe za tebe uvek ima, samo dođi. U tipskom potpisu svakog maila i adresa pansiona. Zapisujem broj i vraćam se u Gervaj ulicu. Sada je sve jasno. Trospratnica na koju sam prvo posumnjao, nekada je bio deti pansion. Deluje uredno, čisto i održavano. Ispred je parkirano nekoliko dobrih automobila. Prilazim kapiji. Na interfonu čitam prezimena. Na svakom spratu je jedna porodica. Sada je to stambena zgrada. Ne, ništa. Odmičem se, prelazim na drugu stranu ulice. Da li je sećanje toliko kvarljivo? Pokušavam u toj široj slici da se uhvatim za neki detalj. Da, 2 visoke jelke u dvorištu ispred ulaza. Njih prepoznajem. Kapija i ulaz. Polako se vraćam. Gledam prozore, iza njih u tim sobama, iza zavesa proveo sam mnoge nedelje. Pokušavam da otvorim pansion, ali u sebi. Ulazim u zgradu.
Odmah iza ulaznih vrata je maleno predvorje u kojoj se taksidermija pomešala sa plišanim igračkama. Sećam se da je u tom prostoru bila postavka koju je činilo nekoliko punjenih životinja, recimo ris ili pas, ali i veliki plišani medved i još nekoliko plišanih igrački. Sećam se i velike ptice, možda čaplje u tom neobičnom prizoru, sa slabim osvetljenjem zbunjivao je nepripremljenog posetioca. Umesto da bude simpatičan i da poželi dobrodošlicu, bio je čudan i pomalo strašan. Na zidu, pored tih životinja, na papiru je bilo ispisano obaveštenje Animal Friendly. Koraci su dalje vodili uz kratko stepenište na nivo recepcije. Ton mesto je davalo tamno drvo. Stepenište, vrata, šank koji je pretvoren u recepciju, police za ključeve soba, sve je bilo od zagasitog brown drveta. Pod je bio popločan keramikom u sličnoj boji. Nijedna prostorija nije bila previše osvetljena. Zidovi su oker boje. Pored recepcije nalazio se frižider sa staklenim vratima, a pored njega televizor. Ispred recepcije je bila kožna ugaona garnitura sa stočićem. Pri večito prigušenom osvetljenju lica stanovnika pansiona se nisu jasno razaznavala. Zdanje je bilo takvo da se moglo u njemu sakriti. Vladala je neka poverljivost, ali takva da se u njoj svi još više otvore. Na recepciji je najčešće bila Marina. Ona je i vodila celo mesto. Živahna žena sa kojom sam se odmah sprijateljio. Ni ja nisam odavde. Marina je rodom iz Rumunije. Sa ćerkom je pod opasnošću po život pobegla iz te zemlje nešto pre nego što će diktator Čaušesku da bude svrgnut. Počela je novi život u Mađarskoj. Menjala razne poslove da bi sada vodila deti pansion. Ćerku je poslala dalje u svet, negde u Australiju ili Novi Zeland, koliko se sećam. Sa njom sam razgovarao mađarski, neprekidno se izvinjavajući što ne govorim dobro. Ona me je hrabrila time da je i sama tako govorila kada je stigla u Peštu, da je to prirodno i da ću brzo popraviti svoj izgovor. Posle nekoliko razgovora sa njom, saznao sam da je Marina našla momka koji imao farmu nojeva u Leskovcu, pa je znala i nekoliko fraza na srpskom. Zbog toga je povremeno putovala daleko na jug na nekoliko dana. Kada je Ruža Magdolna, mlada pevačica iz Vojvodine, ušla u samo finale mađarskog takmičenja za pevačke talente, na recepciji smo zajedno gledali TV prenos i strasno navijali za nju. I ona je, poput nas, kao outsider, došla u Peštu i prijavila se na to takmičenje. To veče je pobedila u finalu. Punim srcem smo se radovali zbog te devojke. Lepo smo proslavili njen trijumf ponudom iz frižidera. Marina, ali i ostali likovi koji su prolazili kroz pansion, imali su gotovo filmske živote. Pratio me je osjećaj da sam se našao u nekoliko filmova koji se istovremeno projektuju predamnom. Oko mene su bili putnici, begunci i otpadnici. Privlačilo ih je ovo mesto. Na primer, nekih dana bi pored mene prošao prodorni, opasni čovek pokreta kao kod leoparda. Obučen u crnu kožnu jaknu, viđao sam ga kako vodi zgodnu damu sa sobom na sprat. U bušnoj diskreciji recepcije objašnjeno mi da je to Čečen koji je pobegao iz Rusije i kojeg juri tamnošnja vlast zbog terorizma. Ponekad je svraćao u pansion da prespava. U tamnim tonovima pansiona svi su bezbedni. Nikome se sasvim jasno ne vidi lice. Pored Marine, koja je jedina bila stalno zaposlena, na recepciji su radili mladi ljudi kojima je to bio privremeni posao za džeparac. Oni su tek natucali engleski, pa smo, na moju sreću, morali da se sporazumevamo na mađarskom. Bile su to uglavnom studentkinje iz malih gradova koje su pokušavale da skrpe kraj s krajem u prestonici, ali i Tamaš, školovani operski pevač koji nikako nije mogao da pronađe angažman. Zajedno smo proslavili kada je dobio priliku da peva u nekom provincijskom pozorištu. Napokon. Dužnost tih povremenih radnika bila je da provedu noć na recepciji pansiona i ujutru posluže doručak gostima. Pansion je služio doručak u nevelikoj trpezariji pored šanka. To je bila jedina prostorija u kojoj je ujutru bilo svetla. Nije to bio loš doručak. Hleb, jaja, sirevi i suhomesnati proizvodi, paprika, paradajz, žitarice, sirup, sok, jogurt i mleko. Kada se na tu hranu doda i ručak koji sam imao na poslu, zatim neka turska brza hrana, za večeru i dosta alkohola uveče u Kamara kafeu, nije neobično da sam se u Pešti ugojio toliko da mi je po okončanju posla u tom gradu trebalo više od pola godine da se vratim na uobičajenu kilažu. Na doručku sam viđao i drugačiji deti pansion.
egzotični stanovnici pansiona nikad nisu silazili rano na doručak. Oni nisu imali takva zanimanja da moraju rano da se bude. Doručak je bio prilika da vidim manje imućne nemačke penzionere koji su dovodili svoje unuke da vide Peštu. Bilo je tu i ljudi koji bi prespavali samo jednu noć, ćutke pojeli nešto i nastavili put dalje. Na zidovima pansiona bilo je dosta fotografije. Na nekima je bila zanosna mlada dama, a na jednoj od fotografije bio prikazan most u Mostaru u Hercegovini. Marina mi je rekla da je to vlasnica, Claudette. Naravno, ona je sve vreme živela sa nama. U prizemlju, u nivou recepcije i trpezarije, bio je i njen stan. Sada u srednjim godinama, lepa žena koja se bavila pevanjem i pisanjem šlager pesama, povremeno bi se pojavila među nama. Imala je neku vrstu zanosne aure slavnih osoba. Znaš, ona je bila i na televiziji. Ne znam kolika je bila njena slava van pansiona, ali ponekad sam zamišljao da se poput Grete Garbo povukla u senku, živeći od prošlosti. Naravno, to je bila samo moja fantazija. Moguće je da sam sve pogrešno razumeo ili da je moja priroda takva da stvara priče i gradi bajkovite konstrukcije i od najporoznijih materijala. Kada je Claudette čula da sam došao iz Beograda, objasnila mi je kako je nekad sa ocem odlazila u Mostar i da jako voli taj grad, da je u mladosti letovala u Dalmaciji. Pominjala je da, između ostalih, ima i albansko poreklo, sa Kosova. Otud njena ljubav ka u to vreme tek nedavno upokojenoj Jugoslaviji. Nedelje i meseci su prolazili. Postao sam deo inventara pansiona. Dočekivao sam i ispraćao goste. Davao im savete kako da stignu do mesta u gradu. Najvažnije, imao sam sa kim da govorim mađarski. Bio je to zdrav život. Ujutro bih, nakon obirnog doručka, krenuo peške kroz Zuglo na posao. To je uvek bila krepka šetnja od 20 minuta. Posle posla se ne bih odmah vraćao nazad u pansion, već bih produžio ka gradu, najčešće do Kamara kafea u kome sam našao drugo važno sidrište u gradu. Tamo sam imao dodatnu priliku da opušten alkoholom vežbam mađarski sa živopisnim posetiocima tog lokala. Na kraju dana, trolejbusom broj 74, vraćao sam se u Zuglo i deti pansion na kratki pozdrav na recepciji, nakon čega bih se penjao u stepenice u sobu i završavao dan. Da, a sobe? Sobe su bile skromne, sa kupatilom i televizorom sa katodnom cevi koji je hvatao tek par kanala. Sve je bilo čisto, ali se videlo da se pomalo štedi na deterdžentu. Izgled i kvalitet soba za mene nije od presudne važnosti, jer nikada nisam ni ostajao u njima duže nego što je neophodno. One služe da se u njima prespava i obavi higijena. Mada, pansion je dopirao do mene i tokom noći. Neretko sam kroz tanke zidove čuo kako se gosti svađaju, glasno smeju ili vode ljubav. Kako se posao zbog koga sam dolazio u Peštu bližio kraju, tako su se završavali i moji dani u pansionu. Pred sam kraj, među nama se pojavio Kubanac koji je izbegao sa tog daleko Karipskog ostrva i zbližio se sa gazdaricom Claudette. Uselio se u pansion sa svojom ćerkom, tinejdžerkom, tamnoputom devojkom savršenog tena. Mlada Kubanka se šetala pansionom sasvim oskudno odevena, ogrnuta bade mantilom. Bila je to nestvarno senzualna pojava, poput gazele koja klizi prostorijama izvan jave. Njena vitka figura, koja mekim koracima, kao da pleše, lebdi ka trpezariji, je poslednje čega se sećam iz deti pansiona. U to vreme se moj posao završio, otišao sam i nisam se više vratio. Kiša počinje da pada jače. Moram da potražim zaklon. Pružam korak Gervaj ulicom. Ponovo odlazim. Pansiona više nema. Sećanja su mi nesigurna. Sve je to neka izmaglica, kiša, susnežica. Možda sam na kraju sve izmislio, uobrazio. Marina, Claudette, Tamaš, niz studentkinja na recepciji, čečenski begunac, Kubanac i njegova ćerka. Likovi iz moje mašte. Na kraju, za utehu, osim te dve visoke jelke ispred jedne zgrade u Gervaj ulici, možda je jedini dokaz da sam ovo stvarno doživeo taj da sam uspeo ponovo da progovorim mađarski jezik.